Evo prilike, gospodine Jovanoviću, da najavimo još jednu aktivnost u okviru projekata prekogranične saradnje naše opštine sa susednom Bugarskom. Ovoga puta ansambl, odnosno kulturno-umetničko društvo iz našeg Doma kulture i ansambl Doma kulture Deči, dakle, bit će u Bugarskoj, pa evo čujemo o čemu se zapravo konkretnije radi. A međugranična saradnja to je već godinama traje, između nekoliko mesta tih pograničnih, Čuprene, Čiprovci, Montana, Belogradči. Evo ovaj put sa, juče smo došli, bili smo u Montani 4 dana, gosti njihovi na njihov dan u grada i opet u okviru projekta međugranične saradnje. Ovaj put idemo u Čuprene, to je opet saradnja Pirota i Čuprene, ali ovaj put vodimo dečji ansambl, tako da i oni prikažu svoje znanje, ono što znaju i umeju da rade. Danas smo tamo gosti, večeras je zajednički nastup, posle toga idemo u Belogradčik, u Belogradčik postavljamo neki kraći nastup, damo se noći i sutra smo nastavljamo. Da li to znači da se polako eto, vraćaju na dobra stara vremena kada se putovalo, kada je bilo nešto više para, kada su kulturni ansambli mogli da putuju, da se druže sa svojim kolegama iz drugih gradova i zemalja? Pa cilj svih ovih saradnji je to, da se što više zbližavamo, da se ne delimo. I isto je raspoloženje u Bugarskoj i oni teže ka tome, s obzirom da su oni već u EU, njima je lakši pristup tim svim fondovima. Uključili smo se mi, s obzirom da smo vrlo sličan narod i po mentalitetu i po pesmama i po igrama. I eto, nadam se da će to i nadalje, sigurno će da bude i nadalje takva saradnja, da je, odemo mi kod njih, oni dođu kod nas, ipak da se širi kultura. Jer sve manje i manje te kulture je kod nas. Tako da ovo je još jedna prilika da predstavimo našu kulturu i oni svoju kulturu predstave našu kulturu.